Ja otvaram kampanju. Biće bolje. Ova tema je tema na koju bih ja mogla zaista da govorim jako dugo. Ukoliko je potrebno da se diže bilo kakva buna i bilo kakav ustanak u porodici, ja glasam i za to. Ja imam milion razloga da vam navedem da biće bolje. Bez obzira na to kakvi smo, da li smo debeli, mršavi, ovakvog opredeljenja ili onakvog, seksualnog, mislim, najvažnije je da zavolimo sebe i tad će nam sve ići mnogo bolje i mnogo lakše. Ja sam gej. Nekada sam imao problem da to kažem, a sve je počelo od toga što sam prvo rekao svojim najbližim prijateljima koji su mi davali podršku. Mislila sam da sam jedina, da nešto nije u redu i kako se sad to mene sviđaju devojčice. Biće bolje onda kada ponovo postanemo solidarni, što ovde kod nas znači kada ponovo postanemo ono što smo pomalo zaboravili da budemo, a to je slobodni. Biće bolje zato što zato što treba da pobede ljudi koji veruju u ljubav bez obzira na njeno opredeljenje i kako god se ona zvala. Verujem u tolerantnu Srbiju. Verujem u Srbiju u kojoj će biti bolje i verujem u Srbiju koja prihvata ljude koji su drugačiji. Za sebe volim da kažem da sam srpkinja, lezbijka, aktivistkinja. Nadam se da će i u Beogradu da dođe vreme da ljudi gej orijentacije mogu da razmenjuju svoje nežnosti na ulici ili bilo gde drugde van svojih četiri zida. Morate izaći napolje i pričati sa ljudima, jer većina ljudi ni ne zna da postoje stvarni problemi. Dok odrastaš, sigurno se susrećeš sa raznim teškoćama i izazovima i oni ti se čine veliki, zato što si mali. Međutim, kako rasteš, tako postaješ jednako velik kao teškoća, a gledaš da budeš i veći od toga. Da, bit će bolje, a ako imate te svoje prijatelje, bit će bolje je već odavno počelo. Vreme je da se digne dupence iz fotelje i nešto radi kako bi svima nama bilo bolje. Danas je onako razlika između gej i straight muškaraca se briše. Gej muškarci puštaju brade, straight muškarci nose uske pantalone, tako da definitivno bit će bolje. Ja sam straight. Ti nisi. Pa šta?